nalazimo se u galeriji Maki. Ovde će biti otvorena jedna lepa izložba od onog što je urađeno letos, je li tako, u okviru umetničke nasobine Molitva na jezeru. Koliko je učestvovalo slikara, da se podsjetimo, i koliko dela je nastalo. I evo, Kruševljani, koliko će imati prilike da ih vide ovde. Pretpostavljam da će postati stalna postavka izložbe. Da, svakako. Pa evo, konačno, kaže ono što sam i obećao, prošle mesec i po dana, smo krenuli 2. augusta na Svetog Iliju. Slike su ne u potpunosti, ali su sazrele, tako da su neke koje su zahtevale ovo malo lakiranje, opremanje, i evo, po dogovoru danas večera će biti zvanično otvorena izložba, koja će trajati zvanično 2 nedelje do 25. mada će one ostati i dalje. Bilo je 14 autora i nastalo je neki 26 dela. Pojedini autori su radili, većina je radila po 2-3 slike, mali broj njih je radio jednu, ali dobro, jednu, ali vrednu. Likovne tehnike? Pa, tehnike su mahom bile ulje na platnu, bilo je ono, tehnički poslikanje, možda akrilom i tako. Da ne zaboravim, nastalo je i jedan lep triptik, jedan mural koji je Akademik Zorkin uradio na onoj vikendici tamo gde smo sedeli, gde smo se okupili, gde smo se družili. Jako lep jedan triptik je nastao, na nekih veličine možda sigurno 6 metara. Ovo je vrlo uspešno, tako da kažem pored toga da se zna da je i to nastalo tamo od jednoznačajnih dela koje je ovako malo, da kažemo, pojačalo ili poboljšalo i dalo više vrijednosti celom onom našem kraju gde ja obično volim da odsedam kad idem u ribolov ili kad odem gore malo da slikam ili da tražim inspiraciju. Posetioci će moći, pretpostavljam, i da kupe ove slike? Pa bilo bi poželjno da bi se stvorio neki fond za sledeću koloniju koja će, ako Bog da postane tradicionalna. Da li će baš na istoj lokaciji biti ili ćemo možda na nekoj drugoj lokaciji, ali nadamo se da će to po dogovoru sa centralom udruženja, sa svim ovim institucijama koje su nas pratili, sa kojima saradnju, kao što su Ekopolis mreža, kao što je Ekomana institut za ekologiju. Tako da nadam se da ćemo da uspemo da do godine radimo još bolje, da što još vrednije, još masivnije, i da to bude sa vaše strane također poplaćeno. Dobro, kakvog efekta je ostavilo na ljude, šta mislite o vaša likovna nasobina, što se tiče ekologije, što se tiče ove likovne kolonije, je li se Malo jezero posle toga, mislite, sačuvalo od zagađenja ili... Možda nije to toliko brzo, mislimo mi što ono kažu vrat neki pa da možemo tako brzo da utičemo, ali što je vrlo važno da tu našu poruku videlo je, evo, vaša televizija to popratila, čujem da ste juče ponovili, Niške veti televizije su popratile, znači išto je dole, znači tu malo po malo, polako, ja mislim da to dolazi do svesti, ne može to brže, jer smo takvi, takav narod, ali sam siguran da će bar jedno malo broju da utiče na njih, da će manje da štete, da više obraćaju pažnju, da se drugačije malo pode, i jer je, što ja kažem, nije samo ono prinuda, ne samo kažnjavanje, nego da se stala jedna lepa poruka od nas, umetnika, da potekne da vide da, pa ja mislim da će da ostavi jedno pozitivno traga, da bar jedan posto ljudi, pa je naša misija uspela. Da promene neku svetsku ljudi, da počnu makar da razmišljaju o tome, da ne urušavaju svoju okolinu, a pogotovo jezero, koje nam je životno značajno. Šta ima novo kod vas? Jel slikate? Pa evo, radim punom parom, kažem, sad malo poremetio taj ritam zbog ovog samog otvaranja, ali dobro, radi se, radim kao profesori, znate da sam, evo, što se godine počela, što u srednjoj, što na fakultetu. Što je dobro, evo što imam tu stvarno dobru saradnju sa Ekomanatom, sa celim Ekomanom institutom, evo tu su gosti došli iz Niša, pa bih volio ovom prilikom i da uz učešće bar predsjednik udruženja sada kod Kratnih iz Niša, što ja kažem malo pre, što je kriva za sve ovo, što smo sve to zbližili, postali smo dobri prijatelji i dobri saradnici, pa sam ja uz njihovu pomoć napravio ovu podružnicu u Cara Konstantin Kušić, gde, nadam se, evo, počinju malo po malo već neki broj kolega se raspituje, neki su se već učlanili, tako da ćemo, nadam se, u toku ove
radne godine, ne kažemo datumske godine, da se u stvari bar još desetak autora koji će da uzmu učešće da se duže sa nama. Jer sad postavite nišu za razliku recimo od čiji smo mi skoro svi članovi ULUS-a ili ULUPUDUS-a, gdje smo mi iz provincije samo broj za članarinu i broja. Ovdje mi imamo stvarno izuzetno dobru saradnju. Družimo se, dakle, evo ja već u četvrtak, teko ste mi trebali da idem na kolinu, zbog obaveza da u školi ne mogu, pa idemo u četvrtak da se opet idemo na jednu kolinu koja će biti u Đorđevoj vili u Topolici, koju je pokojni Vilić od Bačve pokrenuo u saradnju također sa carom Konstantinom. Znači, imamo stvarno to lepo druženje što se tiče toga, a nismo samo ono broj ili na papiru tamo neka evidencija. Najdražije mi je zapravo to da kažem da je predsjednik udruženja zapravo naš kolega Maki, profesor. I to je mnogo važnije nego što sam ja predsjednik udruženja ili recimo neki suosnivač, osnivač. Šta o tome može da se kaže? Pretpostavljam da mnogo bolje govore ova naša dela koja smo uspeli i pokušali da pokažemo na neki svoj način prilikom ove naše umetničke nasobine koja je nastala na ovom našem prelepom jezeru Ćelije. A osim toga, sa posebnim nekim osvrtom bih hteo da kažem i to da je to moja postojbina, moj kraj, da sam ja tu iz ovih krajeva veoma blizu, do duše jedno 30 km, to je selo Čubura pored Vražnja, tu sam ponikao i još od srednjoškolskih dana se znam sa mojim dragim prijateljem Akijem koji je imao tu i priliku da studira u Briselu, na Kraljevskoj Briselskoj akademiji. I još nešto što će možda biti značajno za ovu mladu generaciju koja je zajedno sa nama, da će evo i on u ovom našem zajedničkom timu na Institutu za naučno istraživanje na Akademiji Ekomanar već biti i već je zapravo postao jedan od profesora koji ima svoj poseban senzibilitet i poseban osvrt na likovno kazivanje kroz neko njegovo iskustvo, čak od Salvador Dalija preko Milića od Mačve, koji su bili i lični njegovi, mogu da kažem, i prijatelji, pogotovo Milić od Mačve, a Salvador Dali i poznanik u Parizu. To što, eto, smo mi mogli, mi smo pokušali da damo, pa da to bolje priča nego što mi možemo rečima da kažemo, jer se više bavimo nekim vizualnim umetnostima nego jezičkim umetnostima.